Svake godine i ove godine organizujemo plivanje za časni krst. Prošle godine zbog poznate epidemiološke situacije nije bilo. Ove godine ćemo organizovati plivanje, ali ne na kompenzacijnom bazenu, nego na petom brzaku. Znači, to radimo u saradnji sa sportskim centrom i sa gradskom upravom. Liturgija povodom bogojavljanja u Pazarskoj crkvi počinje u 8 sati, u Tijabarskoj crkvi u 8:30. Obe crkve, obe litije, znači litije iz jedne crkve i litije iz druge crkve, srešće se na ovom mostu Tigrovom i do petog brzaka će zajednički da idu i tamo će se pliva za časni krst. Plivanje će biti verovatno oko 10:30, možda se kasnije minut dva, ali 10:30, znači 10:30 je plivanje za časni krst. Još uvek je prijavljivanje? Prijavljivanje je u sportskom centru, znači mora da se prođe test kod doktora, mora da se organizam zdrav, da je onaj koji želi da pliva zdrav. I da, znate šta, ja sam to već jednom rekao, znači plivanje za časni krst nije takmičenje, to mora da bude svima jasno. Plivanje za časni krst je duhovno okrepljenje, znači to je žudnja za Gospodom, žudnja za spasenjem. I plivanje za časni krst nije takmičarska disciplina, nego je to zadovoljstvo. Tako da ne želimo da prepustimo ništa slučaju, nego jednostavno sve oni koji se prijave za plivanje, testira doktor, testiraju se sve moguće iznenađenja, da se tako da sprečimo bilo kakve neprijatnosti. Nadamo se samo da ništa neće biti pušteno. Pa ne bi trebalo. Znači, mi smo juče dobili mail od strane elektrodistribucijske hidroelektrane Đerdap HEP Pirot, u kome oni ne mogu da nam napune kompenzacioni bazen, što znači da oni nemaju dovoljno vode ni za onaj prvi kompenzacioni, a kao oni za da napune drugi. Tako da sigurno neće biti pušteno. Više vezano znaju da je plivanje za časni krst, obavešteni su. Sve mere predostrožnosti su preduzete, znači prati nas hitna pomoć, policija, čak i specijalne jedinice Vojske Srbije i žandarmerije učestvovati u plivanju za časni krst. Žao nam je što to da nije kompenzacionom bazenu, ali bit će prilike za to. Dobro, Nišova je naša reka. Dobro, jeste, Nišova je blago ovoga grada, ali Nišova je takva kakva jeste, plitka, ovo je plivanje, ne trčanje, jer smo imali situacije ranije da je bilo i trčanje za časni krst, što je. Nije, kažem, nije to takmičarska disciplina, to je pre svega duhovni događaj. I tako mi tome treba pristupiti.